Poštovani gledaoci, pratite emisiju Izbori. Danas razgovaramo o tome kako smo uspeli da smanjimo inflaciju i očuvamo životni standard građana. Razgovaramo i o ekonomskoj politici, o merama, o povećanju minimalne zarade, plata i penzija, ali i o kapitalnim projektima. Naš gost je gospodin Siniša Mali, potpredsednik Vlade Srbije, ministar finansije i potpredsednik glavnog odbora Srpske napredne stranke. Dobro nam došli. Dobro večer i hvala na pozivu. Evo, mnogo tema je pred nama, ali ono što je i sam koncept ove emisije jesu izbori i predizborna kampanja, pa bih ja nekako krenula od toga šta je to što Srpska napredna stranka i lista Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane ima da ponudi građanima? Pa najpre, naša kampanja, kao što ste imali priliku da vidite proteklih nekoliko dana, je pozitivna kampanja. Govorimo o rezultatima koje smo ostvarili u proteklih 10 godina i govorimo o konkretnim planovima i ciljevima za naredni period ukoliko dobijemo poverenje građana na predstojećim izborima. Naša politika se zasnivala na dva stuba kada je ekonomija u pitanju, a to je rast životnog standarda građana Srbije i to su kapitalne investicije. Dakle, bar ovde u Loznici imate priliku da vidite i nekoliko fabrika koje su otvorene i rekonstruisanu bolnicu. Malo pre sam prošao pored stadion, dakle, taj objekat koji je koštao 38 miliona evra stvarno je velelepan i potpuno će da promeni perspektivu ovog grada. Na kraju krajeva, naredne godine ćemo do Loznice dolaziti brzom saobraćajnicom. Dakle, sve su to promene koje donose boljitak građanima Loznice i takva nam je cela Srbija. Dakle, gledali smo da svaki grad, svako naselje, svako mesto, nešto u tom mestu krene na bolje i mislim da smo, skromno ću reći, uradili mnogo više nego što su čak i neki drugi očekivali, ali i mnogo više nego što su i neke razvijenije zemlje od nas uradile u proteklom periodu. Podsjetiću vas, proteklih 4 godine, od kada je krenula korona i nakon toga energetska kriza, konflikt u Ukrajini, konflikt sada u Izraelu, dakle, to su najveće krize nakon Drugog svetskog rata. Uprko svim tim krizama, uprko svim tim izazovima, Srbija pobeđuje u ekonomiji. Do sada nikada tako nije bilo. Ja sam vašim gledaocima i za vas ovde na kraju krajeva čak i spremio nekoliko grafikona, to je ono što pokazujemo u kampanji, jer jedna slika govori više od 1000 reči. Dakle, evo, pogledajte recimo 2012. godine, s obzirom da na predstojećim izborima imamo i predstavnike bivšeg režima, oni koji su vodili Srbiju do 2012. godine, pa koristim priliku da pokažem njihove rezultate za ono što građane najviše i zanima. To su plate, to su penzije, to su minimalne zarade, to su radna mesta, to su na kraju krajeva kilometri autoputeva, kilometri brzih pruga, nove fabrike, bolnice, škole. Dakle, u njihovo vreme, dakle, zarada je bila prosečna 331 evro. 331. Znate li kolika je prosečna zarada bila u Loznici 2012. godine? Ne znate, ali evo za vaše gledalce, dakle, bila je 280 evra. Dakle, bila je niža od proseka ovde u Srbiji. Danas je prosek zarade u Srbiji 840 evra. Nešto je niže u Loznici, nekih skoro 650, 660 evra. Dakle, nešto niže, ali pogledajte Loznicu, 660 u odnosu na 280. Pogledajte Srbiju, 331 oni, 840 evra prosek mi. A smejali su se Aleksandru Vučiću kada je 2019. rekao prosečna zarada u Srbiji biće 500 evra. To obećanje koje smo dali smo i ispunili. Sada nam je obećanje bilo da ćemo do kraja 2025. godine, dakle do kraja mandata prethodne vlade, imati prosečnu zaradu 1000 evra. Obećanje koje danas dajemo, ukoliko dobijemo poverenje građana Srbije na predstojećim izborima, prosečna zarada u Srbiji biće čak 1400 evra, to znači da će i u Loznici ići na preko 1100, preko 1200. Dakle, naš rezultat 840 sada, obećanje 1400 evra, prosečna zarada, njihov rezultat je bio 331 evro. U njihovo vreme takođe, minimalna zarada, dakle, minimalna zarada bila je 15.700 dinara. Dakle, samo 15.700 dinara, sada sa povećanjem u 17,8% minimalna zarada od 1. januara biće čak 47.154 dinara, dakle preko 400 evra. Da li smo mi zadovoljni sa tim? To odmah hoću da kažem i vašim gledalcima i vama. Jesmo zbog toga što je mnogo bolje nego što je bilo, ali može još bolje.
I zato nam to poverenje građana još naredne 4 godine treba, zato što je naše obećanje, a do sada svako obećanje koje smo dali, mi smo ispunili, je da će minimalna zarada 2027. godine biti 650 evra. Dakle, za 4 godine minimalna zarada 650 evra, u njihovo vreme bila je 15.700 dinara. I šta mi je možda najvažniji pokazatelj i podatak koji želim da podelim večera sa vama i sa vašim gledaocima, uprkos platama i penzijama, da ne uzmemo to čak u obzir, pogledajte ovaj grafikon koji odslikava apsolutno njihovu politiku, dakle još jedan put, oni koji sebe predstavljaju opozicijom danas su predstavnici bivšeg režima i o tome ću govoriti večeras još. Pogledajte 2001. godine, ovo je prosečan broj zaposlenih u Srbiji, bio je 2,2 miliona ljudi. Ljudi koji su plaćali poreze i doprinose. Oni su uspeli za 12 godina do 2012. da izgube pola miliona radnih mesta. 500.000 ljudi je ostalo bez posla. 500.000 ljudi. Uz nikada niže zarade, malo pre sam vam pokazao, 331 evro i uz minimalnu zaradu 15.700 dinara. Stopa nezaposlenosti 2012. godine 25,9%. Svaki četvrti u Srbiji, ajde uzmemo prosek i u Loznici, u to vreme bio je bez posla. Dakle, nikada niže zarade, nikada niže minimalne zarade, ljudi bez posla, a pogledajte našu politiku posljednjih 10 godina. Dakle, ovo su podaci koji su zvanični. Dakle, mi danas imamo najveći broj zaposlenih ikada na ovaj broj stanovnika. 2.365.000. Dakle, ne samo ljudi koji plaćaju poreze i doprinose koji rade. Ovde u Loznici imate 2-3 fabrike koje su se otvorile. Dakle, tek će da dolaze još nove fabrike. Mi smo samo za proteklih 10 godina otvorili tačno 467 fabrika. 467 fabrika. Dakle, to su ta radna mesta. Tu su ljudi dobili mogućnost da zarade hleb, da zarade novac, da svoji deci obezbede bolju budućnost, da svoji deci mogu da omogući da kažu da ljudi, vidite, Srbija se menja na bolje, imaće posla i za vas. Pa svoje snove ostvarite ovde, svoju budućnost vidite ovde, svoju porodicu zasnujte ovde. To je upravo naša politika. Jer ako nema boljitka u džepu građana, niste ništa uradili. Sve to je na neki način subjektivni osjećaj i objektivne stvarnosti, da li se nešto uradilo ili nije. Ali sada kada vidite konkretno stadion u Loznici, kada vidite konkretne fabrike, kada vidite konkretne zgrade koje se grade, kada vidite da se radi na brzoj saobraćajnici, vi vidite se nešto dešava. Kada onda još plus vidite da su plate veće, da rastu, još kažem, nismo zadovoljni, hoćemo i više, hoćemo i bolje, zato nam i treba mogućnost i vreme da nastavimo ovakvom odgovornom politikom, to vam pokazuje na koji način brinemo o građanima Srbije. I to je naša politika. S druge strane, ako već pitate oko životnog standarda, pošto je to jedan važan osnov, ako ne i najvažniji naše ekonomske politike, evo, pogledajte penzije. Dakle, veliko i veoma mi je važno ovo da građani i Loznice vide. Dakle, prosečna penzija u Srbiji 2012. godine bila je 204 evra. Prosečna penzija sada sa povećanjem od 14,8% 1. januara naredne godine 390 evra. Naše obećanje je, pazite, dakle, oni 204, kod nas 390. Do kraja mandata naredne vlade, ako dobijemo poverenje građana, ići ćemo na 650 evra prosečna penzija u Republici Srbiji. Pri tome, za vaše gledaoce, dakle, mi ćemo za 15. dana, 30. decembra, izvinjavam se, 30. novembra, isplatiti jednokratnu pomoć od još 20.000 dinara svim našim penzionerima. A kada pogledate povećanje penzija posljednje 2 godine, 56,1%. 56,1% nikada veće procentualno povećanje penzija, pri čemu smo potpuno sačuvali našu makroekonomsku stabilnost i stabilnost naših javnih finansija. Nemamo nikakav problem sa javnim dugom, a penzionerima smo rekli jedno veliko hvala i za razumevanje što smo morali da prođemo kroz teške reforme, jer ovi pre nas su nam ostavili bankrot državu, i za to što su izgradili na kraju krajeva ovu našu lepu zemlju. Dakle, ako pogledate inflaciju, povećanje cena prošle godine u proseku bilo je oko 12,5%, ove godine oko 11%, dakle, povećanje penzija daleko iznad svega toga. U realnom iznosu smo sačuvali životni standard naših penzionera. I kada pogledate povećanje penzija 14,8% od 1. januara, povećanje minimalne zarade nikada veće u procentima 17,8%,
povećanje od 1. januara takođe zarada u javnom sektoru 10%, a projekciju rasta inflacije između 4 i 4,5%. Dakle, vidite da u realnom iznosu nama životni standard građana samo raste i rašće i dalje. I to je jedna od najvažnijih možda poruka koje večeras imam za vas i za vaše građane. Rekli ste i pomenuli ste takođe kapitalne investicije. Pa mi nismo zaustavili nijednu kapitalnu investiciju. Ja sam u dolasku u Loznicu prošao kroz Šabac. Dakle, autoputem. Obećanje koje smo dali, obećanje smo i ispunili. Tako ćemo i brzu saobraćajnicu da završimo ovde u Loznici do kraja naredne godine. Dakle, nama je veoma važno da gradimo puteve, da gradimo pruge, da gradimo bolnice i ovde se nekoliko blokova u vašoj bolnici takođe rekonstruisalo. Da li je dovoljno? Neko će reći verovatno nije. A da li činimo sve da polako ali sigurno napredujemo? Pa da. Zato nam treba još malo vremena. I kada uporedite sve ove cifre, brojke, pokazao sam vama, vašim gledocima, veoma konkretne cifre, mi i oni. Dakle, tu jasno vidite razliku. Jasno vidite razliku u visini plata, u visini penzija, u visini minimalne zarade. Znate li koliko se kilometar autoputeva i brzih saobraćajnica izgradilo u poslednjih 10 godina u Srbiji u odnosu na period pre toga? Koliko? Gledajte vi mene, a ja ću vama reći i vašim gledaocima. Dakle, od 2012. do 2023. dakle, do danas, mi smo uspeli da izgradimo i rekonstruišemo 445 km autoputeva i brzih saobraćajnica. Na tu brojku dodaćemo i ove kilometre do Loznice do kraja naredne godine. Znate koliko je izgrađeno i rekonstruisano autoputeva od 2000. do 2012. godine? 42,6 km. Dakle, veoma precizno, to mi je nekako i opisu posla kao ministru finansija, vam iznosim podatke da ljudi vide 10 puta više, 4,4,5 u poslednjih 10 godina, 42,6 s njihove strane. A znate koliko je izgrađeno pruga ili rekonstruisano kilometara pruga u poslednjih 10 godina? Tačno 807 kilometara. Od tih 807, 108 brze pruge. Brze pruge, kao što znate, Beograd, Novi Sad, dakle, mi smo pre par godina, to sam malo pre rekao kada sam razgovarao sa građanima Loznice, dakle, da ste pitali vas ili mene pre par godina da li će u Srbiji da se voze brzi vozovi od 200 km na sat, vi biste rekli pitanje da li je ovaj normalan ili nije. Ali mi smo to obećanje takođe ispunili. Imate brze pruge, imate brzi voz od Beograda do Novog Sada, 200 km na sat, ta brza pruga biće gotova do Subotice do kraja naredne godine. Već smo krenuli rekonstrukciju pruge do Niša, nakon toga do granice sa Severnom Makedonijom, takođe da i to bude brza pruga. Dakle, mi 807 km, a znate koliko su oni? Od 2001. do 2012. 31,5 km. 807, 31,5. I to u vreme najveće ekonomske krize ikada. Dakle, ako pogledate koronu, ceo svet je stao. Dakle, svi su stali, sve ekonomije stale. Šta je rekao Vučić? Nema predaje. Dakle, to što su svi stali, mi nećemo da stanemo. Pa smo bili prva zemlja u kontinentalnoj Evropi, obezbedila sve vakcine svojim građanima. Obezbedili respiratore, obezbedili lekove, obezbedili sve što je bilo neophodno. Tri nove COVID bolnice smo izgradili za 6 meseci. Nastavili da pomožemo građane. Prva pomoć nam je bila 5000 dinara našim penzionerima, tako da kupe lekove, vitamine. Pa smo onda rekli, država će pomoći svakome ko se prijevi sa 100 evra. Sećate se toga. Koliko je to bilo važno u uslovima kada su ljudi umirali, nažalost, kada je bila panika, šta, kako, gde, da država pokaže da je tu, da je jaka, da ima novca i da pomogne svojim građanima. 6,1 milion ljudi u Srbiji, građana Srbije, 6 miliona 100 hiljada njih je primilo tu pomoć od 100 evra. Prošle godine samo smo isplatili 3 puta naše mlade, od 16 do 29 godina. 100 evra, 100 evra pa 5000 dinara. Evo smo u septembru ove godine isplatili 10.000 dinara svim majkama sa decom do 16 godina. Malo pre sam rekao, našim penzionerima isplaćujemo 20.000 dinara, sada 30. novembra, 1. decembra, još 10.000 dinara novčane socijalne pomoći. Jednokratna pomoć za one koji primaju novčanu socijalnu pomoć. Počekajte, prvi put pokazuje Srbija koliko je jaka. Prvi put teret svih kriza prelazi na nas. A da ne govorim koliko smo pomogli privredu, jer ovo sam vam pokazao malo pre oko broja zaposlenih. Dakle, kada je krenula korona, pomogli smo preduzetnike, mikro, mala, srednje preduzeća, privatni sektor, plaćali minimalne zarade 7-8 meseci,
odlagali plaćanje poreza i doprinosa, garantne šeme, jeftini krediti preko Fonda za razvoj za likvidnost. Dakle, mi smo uradili nešto što se nikada u Srbiji nije desilo, a to je da država preuzme najveći teret krize na sebe. Inače, da vas podsjetim, 2000. i 2001. kumulativno kada pogledate, Srbija je bila najbrže rastuća ekonomija u Evropi, uprkos svoj toj krizi. Pokazali smo da umemo da pobeđujemo kada je ekonomija u pitanju, a nikada pre u ekonomiji pobeđivali nismo. I pokazali smo da možemo, znamo i umemo, jer smo bili odgovorni, štedeli svaki dinar, vodili računa o svakom dinaru pre 2020. Da možemo, umemo i znamo da reagujemo kada je potrebno, da podržimo i pomognemo naše građane i da zajedno, jedinstveno prođemo i savladamo svaku krizu. I kada pogledate da su milioni ljudi ostali bez posla u nekim daleko većim i razvijenijim zemljama od nas, da su izgubili i zatvorene su fabrike, izgubili radna mesta, u Srbiji se to nije desilo. Sačuvali smo radna mesta, sačuvali smo proizvodne kapacitete, raste nam BDP i dalje. Mi ćemo ove godine prvi put u istoriji imati BDP 69 milijardi evra. U njihovo vreme 30 milijardi, 33,4, izvinjam se. Da li shvatate kolika je to razlika? Dakle, nama se vredno svega što proizvedemo, naše bogatstvo povećalo za preko dva puta samo za ovih 10 godina. A imali smo i poplave i fiskalne konsolidacije i sve ove krize. I to je moja poruka vašim gledaocima, dakle, i vama na kraju krajeva. Mi nećemo odustati od naše politike. Naša politika je usmerena ka običnom čoveku. Dakle, da njemu bude bolje. Da svako oseti boljitak. Kroz novi put, kroz novi kilometar asfalta, kroz neku brzu saobraćajnicu, kroz neku brzu prugu, kroz školu ili ambulantu pored, bolnicu, kroz povećane plate, povećane penzije, minimalne zarade. Ako nekome nismo, odnosno ako neko je u manjoj meri osetio taj boljitak, mi ćemo se boriti za njega najviše. Dakle, nama je cilj da svako oseti boljitak, da jednostavno svi mi vidimo i da budemo ponosni na zemlju u kojoj živimo, da se borimo zajedno s našim predsjednikom za mir i stabilnost, za dalji regionalni razvoj, za našu poziciju kada je Kosovo i Metohija u pitanju. I sve to možemo, samo zato što nam je ekonomija jaka, ekonomija stabilna. I poslednju informaciju za vas kao brojku, da ne bude da sam vam oduzeo puno vremena. Dakle, 2012. godine, u junu mesecu, na računu budžeta bilo je 8 milijardi dinara. Tog meseca za penzije trebalo je 40 milijardi. Država to nije imala. Za razliku od onih koji su tada vodili zemlju, Dragan Đilas i njegovi pajtosi, taj isti Dragan Đilas sebi je stavio u džep 619 miliona evra, ali hoću da građani Loznice znaju da tog meseca, kada je odlazio sa vlasti, dakle, nije bilo novca u budžetu ni za isplatu penzija. Takvu su nam zemlju ostavili, u bankrotu. A danas na računu imamo 552 milijarde dinara. 4,8 milijardi evra. Nikada likvidniji nismo bili. Vodimo računa o svakom dinaru, a to nam je novac, znate, i za povećanje penzije od 1. januara, za povećanje plata u javnom sektoru, za završetak brze saobraćajnice ovde kod vas do Loznice. Dakle, to su stvari koje menjaju zemlju. Mi vodimo računa o svemu tome i naravno, ukoliko bude bilo potrebe da ponovo pomognemo nekome, mi ćemo pomoći. Dakle, to je prava politika. Inače su spočitavali Vučiću, pa da, ti deliš narodne pare, ne znam i tako dalje, to su pare naroda, pa jeste, gospodo, ali nekako sticajem okolnosti, u vaše vreme, te pare su završavale u džepu Dragana Đilasa, narod od toga dinara nije video, a sada, da, to su narodske pare ili narodne pare, mi smo nešto uštedili, hoćemo da podelimo to, hoćemo da razvijemo dalje našu zemlju, da gradimo, da se borimo za nove fabrike, da se borimo za nova radna mesta, za nove naučno-tehnološke parkove, za nove bolnice, škole. I to je politika od koje nećemo da odustanemo ukoliko dobijemo poverenje građana na predstojećim izborima, ali još jedan put, sa rezultatima koje sam ovde pokazao, izlazimo pred građane ponosno, uradili smo veliku stvar, da smo zadovoljni, nismo, hoćemo još, hoćemo više i konkretno, prosečna zarada u Srbiji 1400 evra, prosečna penzija 650 evra i minimalna zarada takođe 650 evra samo za 4 godine od danas. Sa druge strane, vaši politički protivnici, kako ste i sami rekli, pripadnici bivše vlasti, bivšeg režima koji bi želeli da se vrate na vlast, često vas kritikuju zbog vaše ekonomske i spoljne politike. Zbog čega to radi i kakav je program sa kojim oni izlaze na ove izbore? Pa nema programa.
Da li ste vi čuli za neki program sa kojima izlaze? Dakle, osim reči mržnje prema Vučiću, prema njegovoj porodici, ocu, majci, šestogodišnjem detetu, pa jeste čuli neku konstruktivnu reč s njihove strane? Da li su nešto želeli da kažu oko penzija, plata, minimalne zarade? A šta da kažu, pitam ja vas? To su sve ljudi koji su inače bili na vlasti. Dakle, vodili su ovu državu. Marinika Tepić, koja je promenjala 7 ili 8 stranaka, ona je jedan od snivača, ako se ne varam, Čankove lige socijaldemokrata Vojvodine. Miroslav Aleksić sa tastom uništio Trstenik, jedan od osnivača, najbliži saradnik Mlađana Dinkića iz G17+. Pa čekajte, to su ljudi koji su tada vodili državu. Evo ove brojke koje sam pokazivao svojim grafikonima, to su njihove brojke. Prosečna zarada od 331 evro, minimalna zarada od 15.700 dinara, penzija od 204 evra, nešto malo pruga, nešto malo kilometara autoputeva i 619 miliona Dragana Đilasa. A svi su oni sada na listi Dragana Đilasa. Najvećeg tajkuna ikada u Srbiji. Nego mu verovatno loše ide u posljednjih 10 godina, pa hoće čovjek da se ponovo vrati na vlast. I moja poruka vašim gledalcima i vama večeras, dakle, glas za svakoga iz opozicije je glas za Dragana Đilasa. I onaj Miloš Jovanović kaže, pa mi ćemo sa Đilasom, tako je rekao. A Đilas je ovakav ili onakav, ali glas je glas, pa tako je rekao. A šta je obećao Dragan Đilas građanima Srbije? Šta je obećala Marinika Tepić? Osim toga što nemate ekonomske politike, dakle nemate nikakvo konkretno obećanje, imate par konkretnih. A neka građani Srbije, vaši gledalci večeras, ocene da li je to u interesu Srbije ili nije. Jasno su rekli, mi smo za uvođenje sankcija Ruskoj Federaciji. Dragan Đilas u istoj emisiji pre izbora prošle godine rekao je, pa nisam ja za uvođenje sankcija. Nakon izbora odmah je promenio ploču i rekao je, pa naravno, mi treba da uskladimo našu poziciju sa pozicijama Europske unije, stoga treba da uvedemo sankcije Ruskoj Federaciji. Pa neka građani sami odluče i ocene šta to znači i kako to ugrožava i našu poziciju kada su pregovori i kompromisi oko Kosova i Metohije u pitanju. Jasno su rekli, Marinika Tepić izjavila, ima snimljeno, ponosna je na to, da se u Srebrenici desio genocid. Da su Srbi stoga genocida narod. Hoću da građani Srbije, da vaši gledaoci to takođe znaju. Glas za Dragana Đilasa, glas za ove iz opozicije, upravo to tako znači. Pa su rekli takođe, Srbije mesto u NATO. Oni bi sutra Srbiju, uprkos bombardovanju, uprkos hiljadama ljudi koji su ostali bez, koji su poginuli tokom te agresije, stotine dece koje su poginula, oni bi sutra 18. decembra nakon izbora, ako im se ukaže šansa, Srbiju uveli u NATO. A onda imate ove sa desne strane koji kažu, mi smo, izvinjavam se, državotvorna opozicija, kao mi nismo državotvorna, oni jesu, koji su sve vreme bili na vlasti i do 2012. godine. I ovi iz Dveri, i ovi iz Novog DSS. Pa su uspeli da urade nešto kada je bio i pogrom 2004. godine, kada je takozvano Kosovo proglasilo nezavisnost, kada je preko 100 i nešto zemalja priznalo nezavisnost Kosova, pa su uradili nešto? Nisu. Nisu ništa uradili. Sad kao busaju se, mi bi nešto. Pa šta biste vi sada, kad ste imali priliku, niste uradili ništa. A za vreme mandata Aleksandra Vučića, 27 zemalja, ako se ne varam, je otpriznalo Kosovo. Povuklo priznanje Kosova. Pa tako se borite za vašu zemlju. Tako se borite za vaše nacionalne interese. Ne tako što se busate u grudi i pričate mi ćemo ovako, mi ćemo onako, a kada ste bili na vlasti sve vreme, samo je Dragan Đilas imao koristi od toga, sve je propadalo, sve je išlo na dole. I taj Miloš Jovanović kaže, glas je glas kada je Dragan Đilas u pitanju. Dakle, u istom danu, ukoliko osete mogućnost da dođu na vlast, i to mi je veoma važna poruka za vas i za vaše gledalce. A tako se desilo upravo prošle godine nakon beogradskih izbora. Kada su osetili da mogu da formiraju većinu, oni su se istog dana ujedinili. Svi iz opozicije. I nema razlike između onih levo i onih desno. Moja poruka vašim gledalcima je, svaki glas koji ide opoziciji je glas samo za Dragana Đilasa. Jer iza svih njih stoji Dragan Đilas. Sa željom da se vrati, da sebi u džep strpa opet nekih 619 miliona evra, a da se vratimo u vreme, u tu prošlost, da se vratimo u vreme minimalnih zarada od 15.700 dinara, penzija od 200 evra, plata od 300 evra i rekordne nezaposlenosti, jer je svaki četvrti u Srbiji, 25,9% nam je bila stopa nezaposlenosti 2012. godine, bio bez posla.
To je Dragan Đilas. Dakle, u svaki glas koji njima ide, ide njemu. To je broj jedan poruka. Broj dva, ujedinit će se istog momenta ako osete da imaju većinu. Nema razlike između ovih desno i ovih levo. Ovi levo što kažu da su Srbi genocidan narod, nije briga ni ove desno, zato što im je vlast u interesu. Ovi levo koji kažu ući će Srbije u NATO, to što su nas bombardovali, poginuli toliki ljudi i ta agresija kakva je bila, njih to nije briga. To što kažu da će uvesti sankcije Ruskoj federaciji, ovaj koji ima francuski pasoš, neće ni pasoša da se odrekne, što je Vučić rekao jedan put, svega se odričem, samo i pasoš, ne dajte, iako je, ne dirajte, izvinjavam se, iako je taj francusko-nemački plan, nikoga nije prihvatio, ali eto, oni se busaju oko svega toga i protiv su tog plana francuskog-nemačkog ili nemačko-francuskog oko rešenja Kosova, ali francuski pasoš majstor drži i dalje i ne pušta ga. Miloš Jovanović. Dakle, to građani treba da znaju. I kakvu politiku smo, sada se vratim na vaše pitanje, mi čuli, osim reči mržnje, osim reči, da ne kažem kakvih, protiv Vučića, njegove porodice, ništa. Jer biste vi, gospodo, nešto uradili drugačije po pitanju plata, penzija, novih radnih mesta? Pa ne biste. Izgubili ste, pokazao sam malo pre grafikon, pola miliona radnih mesta za vreme vašeg mandata. Izgubili. Zatvorene fabrike, zakatančene, uništene. Nije bilo ničega. Samo je iz toga Dragan Đilas izašao kao pobednik. I zato je, kada je moja poruka građanima Loznice u pitanju, dakle, neće ovo biti jednostavni izbori, neće biti ni laki izbori. Kao što vidite, ogroman novac se slio u njihovu kampanju, dakle, u medijima, sa rečima mržnje, uništavanja, rušenja, dakle, oni su sve prisutni. Mi imamo pozitivnu kampanju. Ja sam govorio ovde večeras o rezultatima, govorio sam o konkretnim ciljevima, šta i kako obećavamo građanima kada je njihov ekonomski boljitak i napredak u pitanju. Kada su njihovi životi u pitanju. Kada je strategija ili vizija razvoja Srbije u pitanju u smislu i mira i stabilnosti, regionalnog razvoja, regionalne saradnje, svega onoga što treba vama, građanima Loznice, građanima Srbije, da da sigurnost da živimo u normalnoj zemlji, da ta zemlja ide napred, da se razvija, da raste, da ta naša deca mogu svoju budućnost da nađu ovde, da osnuju porodicu, da zasnuju porodicu, da imaju dobar posao, da jednostavno svoju budućnost vide u svojoj zemlji. To je naša politika. I zato je pred građanima veoma, rekao bih, sudbinska odluka. Zato što je tanka linija između 17. i 18. decembra u smislu povratka u prošlost, u sve ove brojke koje sam govorio i koje sam napomenuo, kada je Dragan Đilas vladao Srbijom, pošto opet hoće da se vrati na vlast, i nastavka ovog ekonomskog napretka, rasta, razvoja, povećanja plata, povećanja penzija, povećanja životnog standarda građana Srbije. Mislim da je to zato veoma važno da svako dobro razmisli kakva je i šta je sve, kako bih rekao, na vagi. Ali mislim da mi sa našim programom, s našim rezultatima, s našom politikom, uz to da svaki glas za bilo koga iz opozicije ide Draganu Đilasu i da će u istom danu da se ujedine protiv Aleksandra Vučića i protiv svih nas, ukoliko budu osetili da mogu da formiraju vlast, što automatski znači povratak u prošlost, to je odluka koju građani Srbije treba da donesu 17. decembra. S druge strane, još jedan put, u sve ove cifre, sve ove razvojne projekte o kojima smo govorili, naša poruka je veoma jasna. Srbija ne sme da stane. Oni hoće da je zaustave, oni hoće da Srbija stoji. Srbija ne sme da stane zarad nas, zarad naše dece. Moramo da nastavimo još brže i još jače i da se razvijemo i da rastemo i da našoj deci ostavimo lepšu i bolju Srbiju. Upravo ono što je i jeste najvažnije za građane Srbije jeste životni standard i rast njihovih primanja. Mi smo konačno inflaciju spustili na jednocifren broj. Evo, čuli smo i juče izveštaj Narodne banke o inflaciji. Prognozira se privredni rast od 2,5% na kraju godine i normalizacija kamatnih stopa već na početku iduće. Uskoro slede nova povećanja, kao što ste i sami rekli. Da li će ta najavljena povećanja primanja građana biti iznad nivoa inflacije? Drago mi je što ste postavili to pitanje. Evo, ta inflacija, recimo, kao što smo i kada je korona
kada se korona desila, dakle, rekli smo, nema predaje, borit ćemo se, izborili smo se. Kada se desila ta inflacija, koju još jedan put ponavljam, nismo ju mi izazvali. Dakle, nismo mi ništa uradili da podignemo cene. To je ono što smo i rekli i nazvali uvezenom inflacijom, jer je nastala kao posledica COVID-a, kao posledica zatvaranja fabrika, kao posledica zatvaranja svih tržišta, velike globalne krize. Sećate se, prošle godine u nebesa su otišle cene i struje, cene i gasa, konflikt u Ukrajini koji je poremetio lance snabdevanja, snabdevanje žitom, pšenicom. Dakle, sve to je poremetilo potpuno ceo svet i uticalo da svugde cene odu u nebesa. Mi smo rekli sledeće. Par mera koja će država preuzeti, prevashodno su se odnosile na povećanje plata, povećanje penzija, povećanje minimalne zarade. Mi smo sve povećavali, i penzije, i plate, i minimalnu zaradu, daleko iznad proseka inflacije. Ja sam malo pre rekao, samo za dve godine penzija prosečna je povećana za čak 56,1%. 2022. 2023. Dakle, sa ovim povećanjem od 1. januara, 56,1%. Prošle godine prosek inflacije bio oko 12,5%, ove godine će biti oko 11%, dakle, daleko iznad nivoa inflacije. Isto se to desilo i sa platama. S druge strane, Vučić je jasno rekao, ajmo da napravimo sada akciju Bolja cena. Pa su se ovi iz opozicije i tome smejali, ako se sećate, a mi smo želi da 36 artikala, koja se najčešće kupuju, da im snizimo cenu maksimalno, kako bismo što pre oborili tu inflaciju. Kao rezultat toga, upravo imate u oktobru jednocifrenu inflaciju od 8,5%. Mi smo mislili da će ta inflacija biti jednocifrena u decembru, dakle mnogo ranije, što je zajednički rezultat svih nas. Pa i dalje držimo kontrolu cena gasa i struje, tako? Imamo i gas i struja, cena ta dva energenta je među najnižim u Evropi i dalje. Imamo cenu hleba Sava koja je najniža u regionu. Imamo takođe cenu goriva i dizela i benzina i dalje držimo pod kontrolom kako ne bi otišlo u nebesa. Imali ste pre dva dana ili tri smanjenje cena i dizela i benzina na pumpama. Dakle, to su konkretne mere koje država Srbije preduzela. Naravno, paralelno sa tim smo napunili robne rezerve, ono kada je Vučić rekao, e sad ćemo da kupimo sve, pa smo kupili i so, i pirinač, i pasulji, ne znam šta nam je sve već trebalo. Dakle, napunili da imamo, ako budu bile nestašice, da možemo da reagujemo. To radi odgovorna država. Dakle, to smo uradili mi. I onda ste paralelno povećavali plate, povećavali penzije. Trudili se da snizite cene. Trudili se da iskontrolišete sve ove energente i njihove cene. Bolja cena, takođe, akcija koju vidite na rafovima. I sve to je dalo efekt. I pogledajte sledeće godine, kada je prosek inflacije, projekcija 4-4,5%, mi penzije povećavamo 14,8, dakle, mnogo više nego što je inflacija. Minimalna zarada 17,8, daleko više nego što je inflacija. Plate u javnom sektoru 10%, daleko više nego što je inflacija. Tako da, sledeća godina je godina, da kažem, naše pobede kada su cene u pitanju. Apsolutno, jer očekujemo smirivanje inflacije, a s druge strane, kroz ovo povećanje plata, penzija, minimalne zarade, u realnom iznosu, životni standard građana Srbije ne samo da će da se održi, nego će biti još veći. I to govori o našem odgovornom ponašanju kada je ekonomija u pitanju. Znate, oni koji govore o ekonomiji, pogotovo ovi iz bivšeg režima koji žele da se vrate ponovo na vlast, dakle, nije ovo ništa ni slučajno što se dešava u Srbiji, nije ovo ništa proizvod nekih, da kažem, ishitrenih odluka, nego veoma odgovorno prilazimo svemu. Veoma odgovorno podižemo plate, podižemo penzije, podižemo minimalnu zaradu, upravo kako bi zadržali taj nivo potrošnje, jer ljudi ako kupuju, oni i troše, samim tim se ekonomska aktivnost i dalje odvija, fabrike rade, to nam dovodi punu zaposlenost, imao sam priliku da vam pokažem malo pre grafikon, dakle imamo nikada veći broj zaposlenih, nama je deficit pod kontrolom, potpuno, nama je javni dug, udeo javnog duga u BDP-u 51,3%, prosek eurozone danas je 91-92, dakle jedna mala Srbija stoji mnogo bolje nego mnogo razvijenije zemlje eurozone. Plate i penzije nikada veće. Znate koliko imamo deviznih rezervi danas? 26 milijardi evra u odnosu na njihovih 10. Imamo 39 tona zlata u trezorima Narodne banke, 39 tona u odnosu na njihovih 15.
devizni kurs je se promenio. Da li se sećate, možda ste mladi pa snešete, od 2008. do 2012. kurs je sa 83 išao na 120. Pa ja sam menjao dinare kada sam ih imao u evre da bi sačuvao vrednost dinara. Vi nemate problem sa kursom poslednjih 10 godina. Nikakav. Kurs stabilan, nemamo nikakav problem. Dakle, svaki makroekonomski indikator koji je rezultat naše ekonomske politike, i ne kaže to ni Aleksandar Vučić, ni Siniša Mali, kaže Međunarodni monetarni fond, je apsolutno, ne samo pod kontrolom, nego impresivan, s obzirom na sve okolnosti od poplava, fiskalne konsolidacije, korone i svega ostalog izazova sa kojima smo se suočavali. Dakle, poruka moja za građane Srbije, za vaše gledalce danas, naša ekonomija apsolutno stabilna. Nama je BDP, evo samo da pokažem još jedan grafikon ovde, izvinjam se, da ne zaboravim sve. Dakle, nama je bruto društveni proizvod, evo ga ovde, izvinjam se, ispred mene. Prvi put ove godine 69 milijardi evra. Pogledajte, u njihovo vreme bio je 33,7, eto, 2012. godine. Dakle, vrednost svega što proizvedete u jednoj ekonomiji je sada više nego duplo veća nego u vreme njihovo. Ovde plata bila 331 evro, pokazao sam vam. Penzija bila 200 evra. Minimalna zarada je bila 15.700 dinara. Vrednost svega što Srbija ima danas i što proizvodi svake godine, ove godine, 69 milijardi evra. Na rekordnom nivou. Ovaj grafikon, ovo je rekordno, istorijski, ja pogledajte, svake godine raste. Za ovo se borimo. Ovo je najveći pokazatelj uspeha svih nas, ovo je uspeh svih građana Srbije. E, imamo još jedan grafikon, evo pogledajte ovo kako je interesantno. A ovo vam je pak prihodi firmi Dragana Đilasa. Evo, iz APR-a sam izvukao, nije mi bilo teško. Dakle, kad vidite, svake godine čovjek zarađivao 50, 70, 80, 90 miliona evra. Ukupno za 11 godina njegovog mandata 619 miliona evra. 619 miliona evra, kada podelite sa brojem godina, meseci i dana, to mi je 80 evra u minutu. Evo, koliko vi ja razgovaramo, pola sata, pa vi sad vidite 30 minuta puta 80 evra, toliko je Dragan Đilas zarađivao za vreme mandata gradonačelnika Beograda, kada je bio u vlasti, primer par excellence korupcije i konflikta interesa, gde su njegove firme imali ugovore sa svim preduzećima, javnim, gradskim preduzećima, ona propadala, to ja najbolje znam, ja sam vodio grad Beograd posle njega, a on se čovjek obogatio. E pa, da građani Srbije znaju, a dao sam sada i pokazao sam vam konkretne cifre, konkretne brojke, šta biraju? Biraju vrlo jasno između povratka u prošlost u vreme Dragana Đilasa, jer još jedan put ponavljam, svaki glas za bilo koga iz opozicije glas za Dragana Đilasa, ujedinit će se bez obzira što oni sada kažu razlika levo, desno i tako dalje, svi će se ujediniti, a ono što Đilasova lista zastupa je Srbi su genocidan narod, uvođenje sankcija Ruskoj federaciji, ulazak Srbije u NATO, ili nastavak ovih reformi, ovog napretka, nikada bržeg napretka naše zemlje, odgovora na sve moguće krize koje su nas zadesile, zajedničkog, jedinstvenog odgovora, da se zajedno izborimo sa svim izazovima kao smo se do sada uspešno izborili i da raste i plate i penzije, da završavamo i brze saobraćajnice i pruge, autoputeve, da gradimo škole, da gradimo bolnice, da gradimo vrtiće, sve ono što već radimo 10 godina. Za to nam treba poverenje građana Srbije za još naredne 4 godine. U Loznici u proteklih 10 godina u istoriji našeg grada nikada nisu bila veća ulaganja. Vidljivi su zaista ti dobri rezultati, odnosno vidljivi su rezultati dobre saradnje našeg grada sa državnim rukovodstvom. Šta je to što bi građani Loznice mogli da očekuju u narednom periodu kada je reč o velikim kapitalnim projektima? Pa upravo nastavak takvih projekata. Dakle, niste mogli da zamislite ni stadion, evo završili smo stadion. Stadion, neko će reći pa da, to je samo sportski objekat. Ne, to je simbol rasta, razvoja jednog grada. Dakle, ja sam oko stadiona, pošto ste vi ovde blizu stadiona, ovaj deo oko stadiona potpuno su nove zgrade. Dakle, jedan projekat kreće i pokreće druge. Nove zgrade, ljudi dolaze, ljudi žive ovde, plaćaju poreze, to sve znači za lokalnu samoupravu. Imate dve ili tri već fabrike koje su otvorene ovde. Dakle, od Minta, ne znam koje su još... Adient. Tako je, Adient takođe. Dakle, to su nova radna mesta. Hoćemo li da otvaramo još fabrika? Pa naravno da hoćemo. Hoćemo li da završimo i brzo saobraćajnicu? Pa naravno da hoćemo do Loznice, kao što smo završili autoput do Šapca. Dakle, ja sam putovao
da vas ne slažem, malo više od sat vremena od Šapca do Loznice. Dakle, to će biti znatno brže, znatno bezbednije za godinu dana. A šta je sledeće? Gradonačelnik mi kaže treba da završavamo fabrike za prečišćavanje otpadnih voda, pa završit ćemo i to. Dakle, grade se vrtići, škole. Jednostavno, za mene Loznica je simbol promena kroz koje je cela Srbija prošla proteklih 10 godina. Samo neka se građani Loznice sete gde smo bili i gde su bili pre 10 godina i neka sada vide perspektivu šta je sve je u godinama koje su pred nama. Moramo da dovedemo još fabrika, moramo dalje da povećavamo plate, moramo dalje da ulažemo u naše škole, u naše mlade, da gradimo i vrtiće, moramo da opremimo i ovu bolnicu u Loznici sa svim što treba od mamografa, ultrazvučnih aparata i svega onoga što je na kraju kraja predsednik Vučić obećao. I zbog toga ni Srbija, a ni Loznica ne smeju da stanu. To je naša poruka u ovoj kampanji. Dakle, Srbija ne sme da stane. Ovi koji bi se vratili na vlast, predstavnici bivšeg režima, oni bi da Srbija stane. Njihov onaj baner s kojim su šetali piše Srbija mora da stane. Mi nećemo da Srbija stane. Mi nećemo da dozvolimo da Srbija stane. Mi nećemo da se vratimo u tu njihovu prošlost. Mi hoćemo da idemo krupnim koracima u budućnost. Kažem ponovo, da gradimo puteve, da gradimo brze saobraćajnice, da otvaramo fabrike, da dižemo plate, da dižemo penzije, da našoj deci ostavimo bolju i lepšu budućnost, da znaju da mogu da zasnuju porodicu ovde, da će imati i siguran posao. Pa oni su ti koji su zatvarali muzeje po Beogradu i po Srbiji, mi te muzeje otvarali. Imamo rekordan budžet za poljoprivredu sada, nikada veće subvencije, oni mi nešto pričaju oko subvencija koje su 5 ili 6 puta bile manje pre samo 10 godina. Što se prosvete tiče, sami vidite koliko radimo i Novosadski i Beogradski muzej, univerzitet su nam sada na šangajskoj listi. U njihovo vreme, pa nije ni bio. Dakle, stvari se u Srbiji menjaju, uprko svim izazovima, svoj ovoj krizi, jer mora da znate, svet je stvarno u velikoj ekonomskoj krizi i to već 4 godine za redom. Ali jedna mala Srbija, osim što je sačuvala ekonomsku stabilnost, i dalje raste, i dalje se kod nas otvaraju fabrike, grade putevi, i to je ta politika, i to je ta budućnost, i to je to obećanje koje dajemo građanima Srbije. Srbija neće stati, Loznica neće stati. Ono što bih još želela da pomenem, a što smatram da je veoma važno, jeste organizacija specijalizovane ekspo izložbe 2027. godine u Beogradu. Vi ćete nam reći zašto je ta manifestacija važna za našu zemlju i zašto je važno to da smo baš mi izabrani za domaćina i šta to govori o našoj zemlji i njenoj poziciji u svijetu. To je možda i najveći uspeh koji smo ostvarili, potvrda svega onoga što smo uradili posljednjih 10 godina. Dakle, građani to još ne osjećaju, dakle, taj ekspo će biti 2027. godine. Znate, jedna mala Srbija je pobedila Ameriku, pobedila Argentinu, Španiju, Tajland i 2012. godine kada smo bili u stečaju, bankrotu kao država, 15 godina nakon toga, dakle, 2027. godine, Srbija, Beograd, cela naša zemlja bit će centar sveta. Sve zemlje sveta će doći u Srbiju da se predstave. To je šansa za nas razvojna, da razvijamo bilateralne odnose, da pričamo o novim poslovima, da se prikažemo u pravom svetlu. Ono što je predsednik obećao, sređivat ćemo fasade po gradovima, sređivat ćemo i radit ćemo da završimo i ove brze saobraćajnice i pruge, mrežu autoputeva, da se predstavimo u što boljem svetlu svim građanima sveta 2027. godine. Naravno, za nas je to upravo i taj ekonomski zamajac, dodatni ekonomski zamajac, jer zamislite Srbiju 2027. Ako sve nastavimo da radimo kao što radimo danas, dakle, plata 1400 evra, prosek, penzija 650 evra, prosek, minimalna zarada 650 evra, završena mreža autoputeva, brze pruge, završene i sve moguće rekonstrukcije bolnica, škola, svega što treba da ostavimo iza nas. I 2027. predstavljamo svetu Srbiju kao takvu. Dakle, to je neka vizija za koju se predsednik Vučić bori, to je neka vizija za koju se svi mi borimo, tako da je za nas Ekspo najveća razvojna šansa koju u ovom trenutku vidimo i ukoliko budemo pametni narednih par godina, pozavršavamo sve ove infrastrukturne projekte, radimo dalje na otvaranju novih fabrika, na podizanju plata, penzija, dođemo do svih tih cifara 2027. godine, mi smo pobedili. I to je ta poruka predsednika Vučića i moja večera za vaše gledaoce. Zato nam treba još
još tih 4 godine. Veoma je lako da se vratimo u prošlost sada u decembru, ali ako još 4 godine naporno radimo, dođemo do svega ovoga, nema više povratka. Tada je Srbija pobedila, tada kogod da bude na vlasti ne može da nas vrati nazad, jer smo tada još jači, još snažniji, još stabilniji i to je obećanje koje dajemo građanima Srbije. Upravo za takvu Srbiju se borimo i borit ćemo se naredne 4 godine. Bili ste vrlo direktni, jasni i konkretni kada je poruka građanima Srbije u pitanju. Evo da zaokružimo još jednom čitavu priču zašto bi građani Srbije, građani Loznice, trebalo 17. decembra da daju svoj glas listi Srpske napredne stranke. Loznica je za mene simbol rasta, razvoja, napretka naše zemlje. Uradili smo mnogo u proteklih 10 godina i kada su putevi u pitanju i kada su infrastrukturni objekti u pitanju, otvorili nove fabrike, plate idu gore, broj zaposlenih raste, penzije nam takođe idu gore, Loznica ne sme da stane zbog toga, Srbija ne sme da stane zbog toga. Za razliku od onih koji nam nude da se vratimo u prošlost, nude i vređaju porodice, razbijaju porodice, hoće da ruše i uništavaju ono što je izgrađeno, mi nudimo da gradimo, mi nudimo da radimo, mi nudimo da se razvijemo, da našoj deci ostavimo lepšu i bolju Srbiju, da oni mogu da zasnuju svoju porodicu ovde, da mogu da imaju pristojnu platu i da deca imaju pristojne vrtiće i da imamo još bolje škole, još bolje bolnice. Dakle, Srbija i Loznica ne smeju da stanu. To je naša poruka građanima Srbije. A do sada svako obećanje koje smo dali mi smo ispunili i mislim da je i to jedna od važnijih garancija da ćemo i ove koje smo dali, a to je prosečna zarada u Srbiji 1400 evra do kraja 2027. Prosečna penzija, ponavljam 100 puta, to 650 evra i minimalna zarada 650 evra i to obećanje i ta obećanja koja dajemo, to ćemo sigurno ispuniti. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam na pozivu. Vama, poštovani gledaoci, hvala na pažnji. Bio je to Siniša Mali, potpredsednik Vlade Srbije, ministar finansija i potpredsednik glavnog odbora Srpske napredne stranke. Ostanite uz program Televizije Lotel.